Ćao, ja sam Nataša Pekić, dolazim iz Novog Sada. Rođena sam 6.4.1994. godine. Ja sam Jovan Pekić, isto dolazim iz Novog Sada, mi smo brat i sestra. Živimo zajedno, ja sam 92. godište. Moramo da budemo dobri, da. Zašto možemo da... Brat i sestra. Brat i sestra, nikad... Ko je ti? Ti se ova neuredno masnikava frizura u kojoj je došla na neki audiciju, casting ili... Dobro može da bude stilizovanje, okej, okay, i kraća kosa i sve, ali dobro, šta mislimo o njih dvoje? Njih dvoje su skroz cool. Volimo da idemo zajedno shopping. To je nešto zajedno radimo i pored toga i nemamo nekih velikih sličnosti. Pa ne delimo slatkiše, to nam je nešto brojno. Gledamo zajedno neka serija i filmove kad se dogovorimo oko odabira, ali osim toga, ne puno. Nije plavo ili... Samo da je plavo visoko ili da. Plave oči tamo na ten. Elem, ovde nema ni plave kosti, ni plavih očiju, ali slatki su mi. Kod nje najviše volim to što je, kako kažem, drska i kad se naljuti to na ferma, znači možeš da je, da dubiš na trepavicama, Ne, nisi tu, da ne postaviš uopće. Ja ne volim to što je popustljiv prema meni, što mi zaista popuštaš od malena. Tako da... Normalno. On je super dečko koji vodi računa o sebi u smislu teretane, ili je sportista, ili je i sportista i teretana, što se kaže uz obavezan trening, ili ali ide... Ali kulturno. Sve kulturno. Pa najviše me nerviralo to pre. Sad imam devojku, ali pre kad je bilo, kad je dođe drugarice, to je ni ne gledaš, ni ne pipaš, ni ne pričaš, ni ništa sve. Ma ništa. Ovde nema ničega, mislim. Nema šta, mislim, to nešto. Moj shopping traje pola sata, a njen shopping treba da uzmem sobu. Svakog dana jednu, pola sata. Ali nema nikakve zamjerke na moje oblačenje, niti ja na njegov. Njegov stil kao urban, modern, udoban, meni se dopada. Dečko je fino građen i on voli svoju tetovažu, očigledno da pokaže. I ja volim da pokažem tetovažu, meni je to cool. Njen stil prijatan i lep za oko, mislim. Šta god je iznao i šta god je obukla, to je bilo. Njoj stoji sve super, ja ne mogu ništa loše reći. Zato nije stvar u tetovaži, nego šta je na tetovaži? Šta je tetovaži? Pa, naravno kad gledam slike iz detinjstva svoje, mene je tad baš bilo briga šta ću ja obući, ali izgleda i moje roditelje bilo baš briga stvarno. Znači, srna, ne radi se ovde, znači neko se prijavio, ko misli da bi nešto imao veze sa nekakvim stilom, ko želi da bude na nekim naslovnicama i dođe u ovome. Ne pričamo o domaćici koja je izašla na kafu sa drugaricom. Ovo je prva kombinacija koju sam donela da predstavim, koja najbolje opisuje moj stil. Ono što ja najčešće nosim i kako se mi sredstva u gradu jesu farke, farke koje su udobne i ovog puta pita nešto malo moderniji kroj. Uvek sam u ravno u patikama, bele patike su uvek pravi izbor, zato što ih se lako i kombinuju i između ostalog i bela moja omiljena boja. Sad i majica sa ovim, da kažemo, detaljima, slovima koje su učeni krzno, također što danas moderno, odnosno trenutno u trendu. Bijela majica, također stvar sa spatike uz farke i to je ono kako jedem na fakultet, na kafu sa drugaricama, kako sam obučena svakoga dana. Da, meni je okej da je bijela majica bez ovog napisa, inače ne volim te napise i to kao universiteti, koliko god da volim je. Samo da imamo farmek, sve je bilo okej. Okej je košulja i okej su bermude. Da, imamo jedan primjer, ja to što se tiče modnih pravila za mene ne postoje, ali jedno ipak poštujem, nosite garderobu u svojoj veličini. Košulja mu je definitivno mala. Ne može biti dizajnirana košulja slim fit. Mislim, može, ali je to neka druga veličina. Ove devojci samo ove farmike ne stoje i dosta je čudan model. Što se kaže, sečene su dole, čudno kod članka, pa su još sa ovim belim varikina delom, znači kao, znaš, skrat. Definitivno, ovdje mašala ove farbe su potpuno meni nejasne. Šta je to? Mislim, meni su tu neki bele čizme. Da.
Tako je, lepo i nama je. Ove pantalone su mi stvarno... Mislim, ja mislim da za takve pantalone moraš da imaš nogu od 3 metra. Da, da, bravo. Da bi to izgledalo fashion. Si to opsovala sada u eter? Kako smo prosti? Nije vam okej. Pa meni je ovo najbolje dosta. Samo trebala da podvrne rukave. Ja ovo čak ne bih mogao ni da prokomentarišem, zato što je ovo meni stvarno krajnje dosadno. Ja baš nisam rečit kao moja sestra, kako ona to sve lepo objasni i svakom detalju, ali uglavnom ja volim da kombinujem karirane košulje, neke jake boje sa kratkim džinsom i neke sportske patike, da to casual ili neke, ali uglavnom da mi boje patike se slažu sa bojom košulje, nekom bojom i idem ovako i u grad i na piće i uglavnom dnevna varijanta, neki moj dnevni stil, tako bi ja. Ne znam što, kao tipični muškarac. Iz Srbije. Iz Srbije, da. Za mene dobar list ove džigarske patike, ovaj satić tetovaža. Dečko, radiš šta hoćeš, dobro izgledaš. Moj savjet ti je čak i, ako hoćeš poslušaj me, bela majica, obične farmerke. Mislim da ovaj dečko u ovoj građi treba da bude u potpuno nekoj simple, jednostavnom stylingu, da dođe do izražaja njegova građa, a ne ovom garderobu. Ja mislim da on sebe potpuno ukontrolirao. Pa ovo je klasičan naš muškarac. A dobro, on dečko očigledno kombinuje, ima crne patike, pa traži crvene kockice na košulji, da bi to sve bio... A negdje mislim da smo to preuzišli. Da bi to bio komplet. Ovo je druga kombinacija koju sam donala da predstavim. Napisao moj večerni stil, ovako se oblačim uveče kada izlazim u grad. Pod obavezno cipela sa štiklom, jer svaku kombinaciju čini elegantnijom. Gorim kombinezom koji je modern, koji nije previše uzak, ne steže me i koji zapravo meni dobro pristaje. Torbica naravno pod obavezno i to je to. Pa pazi ovako, meni je ovo za neki splavić odlično. Okej. Korektno splavić. Čak je i sold out. Da. Ima na klatu sold out. Sa porukom. Evo sada vidimo ove njenu građu, vidimo njene noge. I koliko to sada ovde izgleda bolje nego u džinsu. Naravno. Tipičan primer koliko loš odabir modela može potpuno da promeni sliku jedne osobe, građe i tako dalje. Ja ne mogu da zamislim devojku ovih godina u Srbiji drugačije obučenu nego ovako. E pa to, ovih godina. Da, i ja stvarno mislim da je ovo. Generalno ja mislim da kad bi sebe videla pre par godina, kad sam bila njihovih godina, verovatno bi se onesvestila. Pa mislim da ćeš ti onesvestiti kad budeš sebe videla na ovom snimku, s obzirom da imaš dekolte do pupka i crvene čizme, ali to je već neka druga tema. Ovo je super i lepo njoj stoji. U ovome se vidi da je ona zgodna. Ja sam isto da vam družu kombinaciju da predstavim. Ovo je isto moj neki noćni stil koji ja preferiram. To je neka košuljica, iscepane farmerice. Nekad mogu biti i pantalona, ali uglavnom gledam da je to sad nešto moderno, mladalački. Znači te neke iscepane farmerice i naravno crne. Crna patika cipala koja nikad neće izaći iz mode i to je nešto što mene predstavlja uglavnom noću. Mogu vam da zamislim da je igra klub? A mogu i na tribinama derbi Zvezda Partizan, pa da bude glavni sa bakljom. Može. Ali to je meni plus, eto kad kažem, ja nemam negativni stav prema džiberima, džiberluku. Džiberima. To je kod mene plus, dečko. Plus! Samo džiberskije, Air Max. Samo jako. Samo jako. I onda im ovaj sretne na ulici i nokautira me. Ja verujem da su oni jako simpatični ljudi, ali ovde i dalje pričamo o stylingu. I zašto moramo da pričamo o nekim okvirima, oni su klasični naši ljudi? Nemam. Ovi svi muškarci hoće da budu Beckham. Tako je. A od Beckhama... Da, ali Beckham pre par godina. Ono počatljivom stilu, mislim, onda se ništa ne vidio. Čovjek se obuku, otišao, ne znam, izašao u klub i otišao na svadbu. Ne znam, mislim. Pa nije na svadbu, iđe urban, ima tetovažu, pokaže, ima karijera na košulja. Ali dobro, dečko, dobar si, nemoj ništa ti tu da menjaš, šta god da ti kažu ljudi žirija, furaj ovaj stil, imat ćeš najbolj pred sebe. Monohromatski look. Da vidimo sad od ovih stvari šta bi moje sestri najviše odgovaralo.
što nam je Fashion in France poslao. Ova Gesova bela majica, jako lepa majica, ja mislim da bi se nju jako svidjela, jer ona baš voli belu boju. Ali da pogledamo još šta ima. Scotch and soda, to je malo nešto tamnije, ali mislim da bi to njoj lepo išlo i uz oči, i uz taman ten, kosu. Ovo mi je super, ovo je super dry. Baš lepo. Ali da vidimo šta ima još tu. Ovo je muško, ovo su muške majice. Ovo je Khaleesi fazon. Ovo je Calvin Klein, ovo mislim da bi njoj super stojalo i išlo. Ali je malo tamnije, opet kažem, što ona voli belu boju. Kako ti se stalo? To sam mislim super. Jako mi se sviđa što si mi iskombila ovu torbu uz Texas košu. Naime, Texas. Ja kažem da znam, ono ste ono, da su znala da super stojati. Pa poznaješ me dobro. Pa da, ekstra. Topa je kriz. Odlično. Ispada da se bolje ovaj međusobno oblače. Znači, baš mi je žao što su se potrudili, a što su... Ona je za malo u sivom monohromitske, on je za malo u crnom, ali to malo je četiri komada. On je to... Tu i ne vidim, ona ga je natrpala sve. Da. Dajte sve što ima tu radi. Ima i majicu, i jaknu, i drugu jaknu, košulje. I da. Dobro, mislim kao okej u smislu sve to je monohromatski, ali... Joj, ovako. Hoćemo li da budemo pametni? Hoćemo isto vreme. U najgorem slučaju, znači ako ne znate kao po bojama i tako to, evo ovo je na primjer monohromatski look. Dobro. Ali ovo je najlaša versija. Pa to. Ali kad ne... Sivo, crveno, neku boju. Naravno. Ali ja sa jedne boje, i to se zove monohromatska, znači nema natpisa, nema printa, nema... Mislim da je ovo potpuno okej i da sam na njim, da oboje promene frizure da bi bilo oboje i bolje. I ljudi i dalje su fini. Pa da, samo treba devojčicu skupu kosu. Okej, sve u svemu oni nisu odgovorili na zadatak u principu. Odabrali su jedno za drugo super komade, ali to nisu ukomponovali kako treba. Pa ne znam, meni onako oni odjeli utisak kao da su neki super brat i sestra i da im je onako okej. Ali kad je trebalo da poentiraju na određeni zadatak, oni to nisu radili, pa mi je taj utisak skroz pokvaren. Koliko smatrate da baš mi trebamo da budemo nova zaštitna lica, Fashion and Friends kampanje za jesen zimu 2017-2018. godine, lajkujte ovaj video, pratite Wannabe magazin na YouTube-u i ostavite neki komentar. Što ih ne zoveš da ti budu lica iz tvojeg prostora? Što ih ne pozoveš da budu zaštitna lica tvojeg brenda?